Saša, sreli smo se slučajno, Uskrs je danas, srećan praznik. Hvala. Dobro, vi ste vašim navijačima, ljubiteljima futbola čestitali praznik na najlepši mogući način. Bod protiv favorita. Pa, niko se nije nadao da možemo mi tamo da napravimo uopšte neki rezultat. Svi su nas maltene otpisali i mislili da će Hajduk Veljko da dobije laku utakmicu, ali nije bilo tako. Ja sam to rekao igračima. Nije bitan protivnik, nije, u suštini morate sa svakim da date 100%. Da li je to prvi ili poslednji, rezultat ne može da izostane. Dobro, rekao si malo pre, to je vaša muka. Utrši se 11 i ti si morao da igraš. To je tvoj veliki problem. Pa dobro, šta da radimo opet. Svjesni smo toga da igramo četvrti rang takmičenja. Svjesni smo, nismo toga, imali smo igrače sa dva, Kostić i ovaj Filipović, imali su kartone, a ovi ostali su, ne znam, neko je bio Slavija 1. maj i morali smo da idemo s 11 igrača. Hajduk Veljko je kandidat za prvo mesto, šta je to što ste vi, ti i tvoji igrači uradili da ih iznenadite? Pa znate šta, šta je bilo najvažnije? Dosta sam snimio ekipu Hajduk Veljka. Znao sam da oni igraju dosta po bokovima, ali dosta su nekonkretni. Znači, oni sve lepo probiju po bokovima i kad treba se centra, nema ko da da go. I mi smo to lako zatvorili. Mogu da kažem da su po meni najbolje ekipe u Ligi Balkanski i Tanas Korajić. Treća ekipa je ekipa Bora i oni su na nekom četvrtom mjestu, to je neko moje mišljenje. Da, oni su bili bolji kad su imali ona brza krila u prošloj sezoni. I onog špica kad su imali, onog špica. Taj špic, ne znam, ja mislim da je otišao u Nemačkoj, ne znam šta radi. I otišla su im par igrača. Ali kažem, ekipa koja dosta igra po boku, ali kažem, taj centralni deo kad treba se centrira, nemaju... Sasvim slučajno, stali smo ispred znaka gde piše opasnost. Vi ste postali prava opasnost za protivnike u prolećnom delu, od kako si ti sa njim? Pa dobro, kažem, i svaku utakmicu do sad koju smo odigrali... I oće momci slušaju, oće se bore. Oće slušaju, oće. Ipak imaš autoritet i igračku karijeru. Oće slušaju, hoće da rade, vredno treniraju sad, kažem, koliko im to obaveze dozvoljavaju. Kažem, mnogi rade u Tigru, prva, druga, treća, ali to nije samo naš problem. Takav problem, evo, videli ste, ima i Tanas Korajić, koji da im igrači ne rade, verovatno bi ušli u veći rang takmičenja. Bez obzira na to ko kako komentariše bilo koga, i tebe, i mene, i ne znam koga, ali ja smatram da si ti trener koga treba koristiti, trener koga treba pratiti. Ti si dao sebe u sve ovo, imao si karijeru, igrao u inostranstvu. Imam utisak da radiš na sebi i da je ovo što radiš za tebe i veliko iskušenje, ali i veliko zadovoljstvo. Pa tako je, pre svega ja volim fudbal. To je pre svega, kao što ste rekli, za mene veliko zadovoljstvo. Bilo koji rang takmičenja da trenirate, da li je to prva, da li je to šesta liga, morate da date maksimum. Tako je. Jer, kažem opet, svaki dan je novo dokazivanje bilo koji rang, da li je to profesionalizam, da li je to amaterizam, jer mi radimo s mladim ljudima i vi morate njima da pokažete šta znate i da im pokažete, da im prenesete znanje. Inače, ako odete tako na trening, bez veze, mislim, bez emocija, bez neke strasti, to je propao dan. Ne samo, mislim, prolazi život, treba svakog dana da pokažete tim momcima, da ih učite, da oni i vi od njih učite. Saša, ja ti želim uspešnu karijeru i naravno dobro zdravlje. Hvala. Srećno i čestito. Hvala vam. Sve najbolje.